Pa ja sam zove Pao, P-A Pao. Ovde dosta ljudi kaže i Pao, ali nisam Pao, ja sam Pao. B, Pao. Ove, ja sam došao 2009. godina, septembra. Pa sada koliko godina? Ima 10 godina i više. Tako ovde već sam navikao, znači ovde dobro narod, ljubazna, da, poštena, pa tako, mislim, već ja sam i navikao, družimo sa ljudi. Pa u Kina, mislim, ja pričam, možda ti ne znaš, ali blizu sam, kaj, tako, 300 km tu negde, tako da naš kaže i blizu, da. Pa godina, 82. godišnji ja, da. Ja, kako da kažem, želim da bude svi uvek malo bolji, uvek malo bolji. Tako, bit će pomalo, malo, bit će više, valjda, nešto. Od prošle godine tako zove malo bolje, da. I moji ljudi tako smejili i dosta ljudi ne priča. Znaš zašto? Zato ovde ljudi navikle samo priče kod Kineza i tako, dobro, mislim, mene ja sam tako mislio i tako, voli da imamo ove posrpske ime. Ja verujem ovako ove doktor, profesor, kako oni kaže, znaš, mislim, ne pravim problema, dobro, to su ovako situacije, sve tako nešto loše, sve će proći, mislim, proći i bit će nešto, mislim, kreneće redovno sada. Po to, ovako situacija, mislim, mora da drzi malo tu kaće, ja po moje, mislim, po zdravlje, to je najbitnije, tako. Kako to kažem, i sa virus da živi, mora da živi, i tako. Baš ja sam zatvore ranije, za mjesec malo jače, ali teško je, ali dobro, evo sada država ima meri kako treba, ljudi poštene meri, mislim, nadamo se da će biti bolje. Ja kažem, čekamo, ove godine nije nešto, ali proći će ove godine, bit će nešto bolje, vjerujem. I sigurno ima razliku, znaš šta, ove, ako manje kupovina i poga primere, ove, po to situacija ljudi, mislim, nema svadbu, eto, ljudi nema potreba, znaš, bilo možda da ti hoće kupiš neku majica, nešto, ide na svadbu, a sada nema potreba, i ne ide rođendan, pa to su nešto manje, bilo i ako nema škola, nešto će manje, pa, jeste, mislim, ovako nije redovna situacija, to su teže malo, ali polako, polako, životu nije jedan dan. Porodica, znaš šta, moje dete su tu rodile, kako da kažem, sada je u Kina. Jedan i druga i ovde pomalo, kako da kažem, išla vrtić, jedan i drugi. Imam dva čerka, sada u Kina. Bila su stari tu, pa treba druga dete rodi, nema ko da čuva, tako i vodila i u Kine. Pa žena bi ostavila mlađe tu, ali, znaš šta, to ja sam razmislio, ako jedan tamo, jedan ovde, tako, znači i tako teže. Moje stari bila ovde, ljudi zovila Sunčica ovde, ljudi, mislim, do danas to sa ljudi znaju i ove malo su zovile Milica. Jedan i drugo bila tu i vrtić i tako. Ja sam isto u Kina, ja sam radio isto ovako posao i evo već sam tu već dugo. I navikao, mislim, super je i tako. I voli da vidim različite narod i vidim nešto dobro i tako i učim i tako družim. To je meni najbitnije. Opisno narod najviše voli, to. I hrana ima vašu dobro, lepo, tako. Kuvan paprika, šta, ono riba, mislim, pitana riba, ja volim riba, ali ovde i dobro napravila, dobro ukus, proba sam, da. Pa jedimo ovde hrana, pljaskavica, burek, sve sam probao, uglavnom. Znaš šta, ja sam prometio, ne znam, ja bih rekao narod, ja bih rekao, mislim, dobro, nisam ovo otišao ceo svetu, ali ja koliko vidim, narod ima puno isto, to mogu da kažem, to je od, tako pričam, mislim, baš puno isto.
primjere, to ovde nešto ako dete kaže ono šta kaže, ali ačelišta ove ovde kaže zdravlje. U Kinaj kaže 100 godina, ko će živi 100 godina. To isto dođe, tako pohvali. Ima dosta isto. Mislim, znaš šta, ja mislim, ljudi nekada jeste jezik, nekada nije isto, ali nekada ljudi nekada ne mora da, bez jezika isto može da, kako da, mogu da ti znaš šta ja mislim, mogu da ti ja znam ti šta mislim. Dobro, meni su jedna i druga mesta su dobro, meni su dobro svugde. I ovde je dobro, ekstra, kažem, navikao sam ove narode dobro, ove ljubazno, pošteno, tako. I ja bi još nešto ja mogu da hvalim, ali ja nemam dosta reći, kako da kažem. Želim, ja i verujem, životu će uvek malo bolje. Ove, znaš šta, nešto ne kažem to, ljudi ide, jeste ide godina starost, ali posle ti ima više iskustva, da. Ne mora da i, mislim, i radiš, ne mora da, znaš, životu, ja mislim, uvek nešto popunje na život. Može da juče ne zna, danas i zna, i sutra još nešto znaju, tako, sve proći, ali ostavio to ljudi, narod, sebi iskustvo, i tako, sve će proći, mislim, i dobro je loše, sve će proći.